Da je Srbiji važno da što više ljudi bude imunizovano i zaštićeno od koronavirusa, dokazi je donacija koju je uputila Češkoj. Veliko je zadovoljstvo što možemo da pomognemo našim prijateljima i partnerima. To je prava sreća i dar, poručila je premijerka Ana Brnabić. Evo, nakon zaista jako dobre, uspešne posete predsednika Aleksandra Vučića Češkoj Republici, ranije u aprilu ove godine, odlične posete i političke i ekonomske, vlada Republike Srbije danas ispunjava obećanje dato tom prilikom i Češkoj šaljemo pomoć, donaciju od tačno 100.620 Pfizer vakcina. Nikada nećemo zaboraviti koliko je prijateljska Srbija u ovim teškim trenucima velikodušna prema češkom narodu, istakao je ambasador Češke u Srbiji Tomaš Kuhta. Srbija je uvijek bila naš prijatelj, uvijek je bila blizu nama i u trenucima kad je nama bilo loše. I danas vidimo da opet imamo dokaz toga da smo više nego prijateljski narodi, smo bratski narodi i to osjeća češki državljanin. Srbija je prethodno pomogla i regionu donacijom 102.190 doza vakcina Pfizer, Sputnik V i AstraZeneca. U narednom periodu, ističe premijerka, isporučit ćemo po 10.000 doza AstraZenecine vakcine Crnoj Gori, kantonu Sarajevo i Republici Srpskoj. Odgovarajući na pitanje zašto nam je u ovom trenutku potrebna fabrika vakcina i zašto je vlada za to namijenila 16 miliona evra, premijerka kaže da je cilj da građani naše zemlje u budućnosti upotpuno budu zaštićene od korone i sličnih virusa. Osim toga, bit ćemo u mogućnosti da pomognemo i zemljama u regionu, Evropi i svetu. Razmišljamo proaktivno, zato što želimo da budemo, kao što smo želi da budemo od početka ove pandemije, 100% sigurni da su naši građani, šta god da se desu, u potpunosti zaštićeni i obezbeđeni. Dakle, mi se nadamo da će ovo za ove vakcine značiti kraj pandemije koronavirusa za Republiku Srbiju i sve naše građane. Pritom, to ne može biti kraj dok nisu svi bezbedni. Dakle, ukoliko je potrebno da pomognemo dodatno regionu, želimo da budemo u prilici da pomognemo dodatno regionu. Ukoliko je potrebno da pomognemo nekom drugom, želimo da budemo sigurni da možemo da pomognemo i nekom drugom. Zato što se na kraju krajeva to sve svodi na bezbednost i sigurnost svih nas. Ukoliko se ispostavi da je potrebna treća doza vakcine ili da se za godinu ili dve ponovo vakcinišemo, važno je da mi znamo da imamo vakcine za naše građane i da smo bezbedni. Tako smo razmišljali kada smo se borili za ove vakcine i zahvaljujući tome jedno smo od najuspešnijih zemalja u Evropi po nabavci vakcina, zaključila je premijerka Brnabić.